Danas izlazimo iz zone komfora, to je današnja tema. Kako u fizičkom obliku, tako i u psihičkom obliku. Sa mnom je ozbiljna ekipa što se tiče životnog iskustva i danas se kupamo u Beogradu. Martine, di smo, Martine? Ada Ciganlija, brat. Ada Ciganlija, a? Jest. Ovo je deda. Idemo, deda! I ovo je Boris. Ćao, Boris. Ja, čao. Ja obukao sam gaći naopako, e. Već dugo apliciram toplo i hladno. I ovaj, imunološki puca od ovih stvari, baš puca. Deda je jedan ozbiljan tip. Pravi primjer kako izići iz komfora. Deda, reci neke stvari o tebi, molim te. I to sa 50 godina, ljudi! Šta si prošao? Prošao sam. Bio sam u indijskom manastiru 3 godine. Imam čerku od 27 godina, koja ima sina od 9 godina, zato me zovu deda. Imam sina od 13 godina. Žive u kamperu 3 godine. Na najladnijim mestima mogućim na Balkanu. Šta sam još radio? Bavio se elektronskom muzikom prilično dugo. Žurkao. Drogirao se. I danas ozbiljno znaš šta je bitno da budeš radostan i dobar u životu. Sad je super. Idemo se ugrijat malo. Vani je 2,5 stupnja. I da bi tijelo bilo jako, jednostavno moraš mu nekada dozvoliti da bude u nekom kontroliranom stresu. To se je hladno, boj se, treba se. Treba se dobro ugrijati. Da se vrati život u tijelo. Bravo, bre! Deda će se sada preseliti u Crnu Goru. Da, ide u ekologiju nakon 49 godina. Ludog života. Ludog života i udarca po gradovima i svega živoga, neživoga. Šta si shvatio u životu? Šta je najbitnije? Najbitnije je biti smiren, potpuno smiren, jer u toj smirenosti se nalazi sreća. Bukvalno, znači da doživiš stanje bez pretjeranih misli, što više stanje bez misli. Pa realno, ali pazi, naši mozgovi, koliko su opterećeni mislima, ne prođe sekunda da ti na nešto ne misliš, čovječe. A kako si rešio starih mehanizama, u principu starih loših navika i to? Ne, ono, svakodnevnom borbom. Svakodnevnom borbom borim se ko ono, otkad znam za sebe, otkad sam ono, 20-21. Godine, znaš, i kreneš par koraka napred, pa opet par nazad, pa par u stranu, pa se vratiš, pa ali ono, nestaješ, brate, nestaješ, jednostavno se boriš i svaki put na novo. I ono, sve malo po malo, ja sam nazvao tu tehniku baby steps. Baby steps. Da, mali korac. Mali korac, da. I kažem drugarima, znaš, oni koji hoće kao odmah da ostave pušenje, to reko, danas, brate, uzmi 2 dima manje. Samo 2 od juče, razumiješ? Sutra uzmi još 2 manje. A jel funkcionira ono od ponedjeljka, pa sve odrežiš? Ne, sam ne vjerujem. Od ponedjeljka kao neću više ništa raditi. Ne, od sada, brate, kao ti, šta, jebote, si teo danas da se kupaš, nisi. Pazi mi na kraj pameti, samo zato što meni auto nije hteo da upali zbog akumulatora. Uleteo je kaj, idem i ja s vama, bam, zumeš. A mogu da kaže, nema veze, aj sljedeći nedeljić da s vama. A realno je. Mislim, ja već ono, 10 godina apliciram sigurno toplo i hladno, ne?
Da. A Wim Hof je strašno popularan u zadnje vrijeme i aplikacija hladnoga na tijelo. Ti si završio tečaj. Da, jesam. Pa daj ukratko samo reci nešto. Ono, pa ništa, znaš šta misli, da, mislili smo da je da disanje kao ima veze sa hladnom vodom. No? Ali u stvari jedno sa drugim nema nikakve veze, znaš, nego je poenta u disanju. Nije toliko poenta ni u hladnoj vodi koliko je poenta u disanju da svaki dan čovjek radi te vežbe disanja. A onda su nam spojili kao kako kada odvišeš partiju, kako možeš hladnu vodu lakše da istrpiš. I poenta u stvari u samo toj granici, pomeranja granice trpljenja, da možeš, kako svako bi mogao da uđe u hladnu vodu. Trpljenje bi značilo da je nešto baš jako loše za tebe. Pa ne mora dobro. Da bude, da je, jeste dobro, ne, mislim, istrpiti. Ono, mora da istrpiš hladnu vodu, znači to je to. Dobro je, fenomenalno, ali ono, treba istrpiti taj prvi udarac. Koliko ti je bilo teško? Bilo ti je možda 30 sekundi, minuti je bilo teško. Da. Posle toga smo ušli, ono, ko nećeš da izađeš. Da, ali moraš da znaš iza granice, jer ako preteraš... Ne, se ubije, ba dobro. Naše tijelo je jako senzibilo i funkcionira širenje ili skupljenje. Znači, što je hladnije, to se više skuplja, što je toplije, to se više širi. Što je nama naš organizam senzibilniji, odnosno da ima veći opseg kretanja, da može istrpiti više toplo i više hladno, to smo mi sposobniji imunološki sustav. To je to. I on, na kraju, kako se zove, ti ništa nije teško. Znaš, ja imam prijatelje u mom okruženju koji su isto moji godina, koji izgledaju kao ono, moji matorci, razumeš, kao Charlie Keva. Ali šta oni rade u životu? Ništa, brate, razumeš, ustanu ujutru, pljuga, kafa, prva stvar, da. I tako kroz dan, ono, mrcvare se, hladno im je, mrzovolji su, odvratno im je, nema bre toga, bre, samo jako bre. Dođeš ovdje i kao kako je grozan dan ovo, ono, a kad dođeš s namerom da ćeš uđeš u hladnu vodu, su po zonu, top u prirodi sam i kao kakav god je dan, to je ustava. I kako je posle toga, posle samo vidi njega. Odaka, ja sam imao problema sa cirkulacijom, to mi je od babe i od mame i od svih ono, ostalo, da ruke i noge su nam uvijek hladni. Kad sam počeo konzumirati toplo i hladno, nemam više to. Jednostavno uvijek mi je toplo i nikad mi nije hladno. Da. To je to. E, a šta je sa planinom, čovječe? Pa mi smo bre vozili, pre 4 zime smo vozili na kopu, nedelju dana je bilo minus 30. I znaju, i ono kao ne, zna, svi su zabili gajbama, nema nigde nikog, samo nas nekolicina, razumeš, ludaka, kod ma idemo da vozimo. Ono svirati ovako viri s kamenjama, je znao, znao, dobio si još dva zuba. Da, ali vozi se, čovječe, vozi se. Ali pazi, ali to su i emocije, razumeš, to su i sećanje, da je to ono. I wouldn't miss it. Prošle godine, 29. august je bio kad mi se to desilo, u Boki Kotorskoj. U jednom trenutku sam samo ustao posle ono iskidane noći, razumeš, znači nerealno kako je bilo, i ustajem u nezveren i krenem da se penjem uz zono Lipice u Boki Kotorskoj, kao nenormalno, razumeš, ono, lud. Ali mislim, bio sam potpuno svestan. Dođem gore, nađem neku crkvicu, nekom gornji stolik se zove. Sednem i prva misla koja mi padne na pamet je Gazeru, kako želiš da proživiš ostatak kvalitetnog života svoga? Imaš još 20 jakih godina. Da li želiš up and down, da se dižeš i puštaš, padaš i dižeš, ili želiš na jednom visokom, lepom nivou kvalitetnom da proživiš? I samo sam se bez nikakvog razmišljenja odlučio za ovo drugo, za kvalitetno. I od tada, samo sam pokup. Sve, jedno po jedno. E, i može, znaš zašto? Zato što je cijela priroda u sebi. Tako je. Jer ti kad se odlučiš za bilo šta, kad se stvarno odlučiš, sve univerzum je ono, te prati. Pa to u principu kaže, znači ono, karma nije ništa drugo nego ono što ti prihvati. Pa što? Pa ono, ako želiš ti dobro, dobit ćeš dobro, ako želiš lošo, dobit ćeš lošo, kako god da okreš.
Ajde, naravno, tvoju autorsku. Ono, a? Da, bre. Su rast, promjene je svakako dobro došlo, tako da sljedeće promjene, vidimo se. Bravo!